Evo, mogli smo malo i da đuskamo uz spot koji smo videli, uz pesmu našeg gosta, a mi ovde u Staroj Pazovi bar možemo uvek lepo da se provedemo, da kvalitetno đuskamo i na pravi način. Zašto pričamo o plesu? Zato što je sutra Međunarodni dan plesa. Ko će bolje sa mnom da se ispriča na tu temu nego Milorad Miša Todorović. Mišo, dobro jutro, dobro nam Dobro jutro, bolje došao. da snaša. Kako si, jesi se Fantastično. naspavao? Jesam, Jesi, jesam, dobro. da. Je, dobro, i ti rano ustaješ, Pa tako da. da nema potrebe sad nešto da tu ispitujem Da posebno na tu ustajem samo temu. zbog ovoga, Da, da. upravo to. Nećemo morati da se izvinjavamo što smo Ne, te rano probudili. Sutra, kaže, Međunarodni dan plesa se da. obeležava širom sveta, sigurno će i kod nas. Šta se dešava u školi? U školi nove grupe, dosta ljudi, puno pozitivne energije, uvek nešto novo da se nauči, koraci, nešto iz života, ne mora sve da bude samo ples. Svašta Da. nešto se nauči tokom plesa. Ja kažem, u Pazovi ovde imamo sreću da možemo uvek kvalitetno i lepo da Naravno, igramo i da tako je. naučimo da igramo na pravi način. Da. Sva. Da spoznate ljude po samo pokretu, što je mnogo značajnije nego po samoj priči, pošto pokret mnogo više pokazuje nego ono što mi možemo da izgovorimo, nego što možemo da izgovorimo Da iskažemo rečima, da iskažemo rečima. rečima, to da. Upravo tako je. Sad, ono što odlikuje školu jeste svakako dobra energija koja je tamo, Da. prosto se oseti još na vratima. Da, ja hvala. Pa Kaži mi. trudimo se da održimo uvek dobru energiju u klubu, uvek dobre odnose sa svim ljudima, jer na plesu nema mesta za neke druge stvari. To je nešto što je univerzalno svugde i gde god odete u svetu, sa kim god da poželite da plešete, vi ćete igrati bez ikakvog ustručavanja vašeg ili toga s kim ste poželeli da igrate. Tu nema ni nikakvih razlika, ni rasnih, ni ekonomskih, ni nikakvih razlika Nema nema. razlike, Nema. nema uopšte ni mesta tome. Ono što je najbitnije, što je prioritet svakako, jeste ples, jeste učenje pravilnih, da kažem, dobrih pokreta. E Da. sad, ono što mene interesuje jeste pogotovo ti grupni plesovi, da kažem, ajde, ja ću sada vezati za zumbu, koja je sve popularnije i popularnije u Da. zadnje vreme. Kako izgleda koordinirati grupom od, recimo, 30 ljudi, koji svi igraju kao jedan? Što više ljudi lakše koordinirati, zato što perifernim vidom mi primećujemo dosta toga na šta mi svesno ne obraćamo pažnju, ali naš um to primećuje i onda mnogo lakše prate ljudi kada ih je više, jer pored toga što vide mene, vide još dosta drugih ljudi koji su već bili na časovima, pa mnogo lakše se priključuju grupi nego kada bi bio, na primjer, jedan na jedan sa nekim na času. Plus što je mnogo i bolje energije, mnogo više ljudi se onda pokrenu, tako da im je i I interesantnije ako se onda. neko umori, pogleda ovog drugog kao Da, ajde, ajde. da, da. E sad, zumba izgleda sve to tako, znaš, slatko, kao igramo, vrtimo se, ali nije to ni malo naivno. Jako je teško, zahtevan je ples. Može da bude zahtevno, ali opet sve zavisi od individue koliko želi da se založi na samom času. Ali, Isto ko i u svakom drugom plesu. da, ali da kažemo da bi to bilo to, treba stvarno mnogo i snage i fizičke spremnosti, ali dobro, do Ako toga se hoćemo da dolazi to, postepeno. da. To sad već zalazi onako neke nijanse, da li će to da bude suviše zahtevno ili ne. Tako da, sviđa mi se, na primjer, kod zumbe što je mešavina dosta plesova, tako da se nauče osnovni koraci različitih plesova i spoznaju se druge tipove muzike koje ovde nemamo prilike da slušamo. Nije toliko popularno kod nas da se pušta na radiju ta muzika koja se pušta na zumbi. Osim salse, pošto salsa je isto dosta popularna u Srbiji, tako da, eto, može i da se čuje i na radiju i da se vidi na televiziji. Ima sve više plesnih škola koji se bave salsom, tako da ljudi su imali prilike da vide bilo gde da su išli ili na ulici ili da su makar čuli neku pesmu, ako A šta ništa smo drugo. videli kako to izgleda u nekim Ja, sunčanim krajevima, gde fantastično, ljudi da. bukvalno, eto tako, po gradu Da. plešu, svi su To im je sastavni deo života, kao da. raspoloženi, nasmijani i
preko ekrana možda se osjeti ta dobra energija. Sad kaži mi, koliko su Pazovčani zainteresovani za ples generalno? Pa uglavnom jesu, da nije vreme. Ja uvek kažem da nije vreme ovako kako jeste, mislim da bi bilo mnogo više, da ljudi imaju više vremena, mogli bi i sebi da se posvećuju, ne samo plesno, nego bilo kako drugačije. Bilo šta što ima veze sa pokretom i uvek preporučujem. Bilo da li je to vežbanje ili ples. U ovom slučaju uvek preporučujem prvo ples, jer odatle nekako sve kreće. I aktivira svaki mišić. A tako je, da. Ne trebaju nam neki posebni treninzi. Dolaze li muškarci? Jesu li muškarci zainteresovani? Ima, naravno, da. Mislim, bez njih ne bi bilo to. Šta bi žene radile bez muških? Aj, opet, šta mi da radimo bez žena? Bez žena. Da. Jeste to ona uzročno-posledična veza. E sad, za slučaj da neko ne zna, kako možemo da dođemo, da vas kontaktiramo, da se priključimo? Da dođu u Svetosavsku 41, prolaz kroz Amfort i pravo gore na Sprat, da se priključe bilo kada. Uh-huh. Uvek pomognemo ljudima. Ako nije trenutno krenula neka nova grupa, da se priključe poslednjoj grupi koja je krenula, mm-hmm, da bi mogli da se uklope što pre, da počnu da igraju. E, pa super, onda ćemo se videti. Da. Ja ti se zahvaljujem što si bio moj gost. Hvala, naravno, na pozivu. Mnogo uspeha u daljem radu. Hvala. Pa ćemo se mi, Bože zdravlja, videti i ponovo kad bude nekih noviteta. Prvom sledećem priliku. Samo nam dojavite. Hvala puno, mi ćemo sad pogledati kako to izgleda. Da.